Ljudi, novi KDA skinovi i Seraphine, novi heroj dobija KDA skin kao što smo ono svi pretpostavili, tako da bit će ludilo ovde, kliknem i sve ću vam pokazati, ali neću još, naravno, ne, sad čekajte malo. Inače, da vidite koliko mi je dobar timing za ono snimanje, polajte ovo, upravo ide premijera nove KDA pesme. Znači, ovo je nova KDA pesma, kao što možete čujete, ono jako interesantno, neki kao K-pop vibe, neki gas ili K-trap, ne znam kako se ovo zove. Uvam lajkujte klip, brate, ono timing milion, kao što ja lajkujem ovo, lajkujte vidite ako moj klip mnogo bi značilo. I da, pričat ćemo, za što ovde trenutno nema Serafine uh, i koja je poenta sa njom. Uglavnom, naravno ljudi prvo želim da vam kažem veliki brzo ovde cara na ekranu kako bi želiti pozdrav ili možete da zašto nešto dobrojte komentara što dole nešto u tom godinu da hashtag bandu, subscribe na posleda bande i naravno lajkujete taj klip inače nešto vidi svi kom možete da su lol account na gilvi u sve što treba da lajkujete subscribe kao svojom skala najbolje što mi dole i ljudi ne sa so kako se stvari još ljudi idemo 3, 4 sat kao što možete vidjeti ovdje imamo spoiler za nove KDA skinove ja naravno imat ćemo im bolju sliku, ali evo ovdje trenutno možete da primetite neke osnove, uglavnom verovatno možete da vidite koji su ovo heroji e, sami po sebi, ali ono, Akali, Evelyn, Ari, zatim Kaisa i naravno Serafine novi hero. E sada, koja je pojenta s ovim? Verovatno su fazono pa ovi skinove će imaju KDA skinove, zar ne? Da. Ali pojenta je da će ovi ovaj, uh, skinove dobiti upgrade, to je neki kao KDA 2.0, uh, čini mi se se zove, uglavnom upgrade opasan za skinove. Biće jako interesantno kao band i tako dalje, znate kako to već ide, imate true, true damage KDA, ali KDA je u suštini malo, da kažem, uspešniji. I kao što možete vidite, znači ovde Okej, okay. Postavlja se pitanje ko peva sada ovo, moguće da je zapravo Seraphine peva, iako zapravo ovaj ovde deo treba da ima samo četiri heroja, znači sve bez Seraphine, tako da da. Inače, če gledam da neki kao trap fazno nešto, evo ga ovde ovdje je kraj pesme, tako da, uglavnom poslušajte sami sada, opet kažem, ne bi brazati baš da dobije copyright ako me razumete, ali eto, to je to baš samo ono ubo premijeru, tako da ne pitajte me ništa. Ali ono če učinom pričamo jeste da li znamo da je ovo Seraphine, zašto znamo da jeste i zašto zapravo jeste, uglavnom. Ovo će biti njen izgled, naravno, kao što možete primjeti, ovo su otprilike izgledi u igrici, znači ono, bit će izgledat će lepše po splashartima i to mislim u suštini već znamo po njenom Instagramu, ako niste pogledali novi klip, prethodni klip za novog heroja šta radite, znači bukvalno pogledajte, uglavnom ovde možete vidite i kao što možete vidite čak i ovde, znači ono, bukvalno Seraphine, bukvalno je objavljivala za ove KDA skinove kao što možete primetiti, kao je brate, kao moj idol je tu, razumeš, a ona zapravo snima u bandu, znači to je taj ne, ta neki fazon, to Riot trola, ono diže hype na 18.000 strana, mislim ne samo da diže hype, nego je pogledajte, prethodni moj klip snimio od prilike pre nedelju dana i ovaj da kažemo, sam Twitter profil je dobio 100.000 pratilaca tada, tako da, ono, možete i sami da primetite koliko tu ima sati, a sada što je interesantno, jest opet kažem ovde, i ovde nam je potvrđeno da je ovo Serafine, zato što je zapravo i Serafine odgovorila na jedan tweet, gde je ovaj lik pot, Potato Ward je postavio, i bukvalno Serafine odgovorila na tweet u fazonu kao, mislim može ovde da se vidi, ili tako nešto, ali u fazonu e, rekla kao, jesam li to ja, kao, ha, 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 razumeš, kao, fora, fora, pošalice. Tako da, to je neka poenta, znači, u suštini, ovo je Serafine, kao što možeš interesantno, malo podsjećan na Lux, moramo priznati, ja sam mislio prodati neka Lux ili kao Lux i nami pomešanje, nemam pojma, ali opet to je taj izgled, mislim možemo da vidimo i po njenom Instagram, opet kažem, to je ta kosa, to je sve, znači, ova, tako da da, inače, može, bukvalno ovo je slična maltene kosa, realno slična, realno slična, tako da da, uglavnom jako interesantno po mojom mišljenju i mislim da je jako, jako clean, ja sada da vidimo uh, druge likove, to je prvo imamo lik onaj za pesmu koju smo već polali, ali ono što je jako interesantno jeste imamo i ove baš, baš dobre stege, znači polajte ovu rezoluciju, ono, bad ass, sine, znači, uh, what Tako da, kao što možete vidjeti, evo je Evelin, eno je tamo bila zatim imate ovde Kaisu, gle, Kaisu, sina, ono, bolest, i kao što možete vidjeti, ovde je Kali, znači Kali najče izgleda od svih, ali dobro, nećemo sad o tome. Uglavnom, opet kažem, ovo je kao novi album KDA i grupe, i njihov novi član će biti definitivno Seraphine, tako da, mnogo me zanima iskreno, ono, ljudi, ovo je bukvalno bolest, znači, bukvalno bolestno, e, sara, što šta prošli klip nisam, pre, ono, da kažemo, pretpostavio, a mislim da bi polako, ali sigurno mogli, to je, kakve magije će da ima ovaj hero, e, sara, prvo i osnovno, ljudi, znači, Kako ćemo saznati njene magije? Jedini način jeste da gledamo kroz njene slike. Znači ja se ne znam. Bukvalno, najviše slika koje vidite jeste kada ona peva. E sad, vi ste u fazonu kao dobro djola da će onda da peva ono u igrici. Vidite ovako, iskreno, velika verovatnoća da da, nećemo slušati logično pesme, ali velika verovatnoća da da. E sad, ono što je 100% sigurno, jeste da će imati bilo kakve povezanosti u samoj igrici s ovom njenom mačkom. Znači ona ima Yumi u svom kitu. E sad, da li će da Yumi, recimo, nju hila, ja to ne znam, ali uglavno, kao što možete vid primetite, bit će kancer od heroja, definitivno. Još liči na Zoe, samo starija verzija. Znači kao Zoe i Akali pomešani. Tako da, verovatno će biti i kancer na tom nivou, a takođe ima i Yumi. Pa možete zamisliti sami kako će to funkcioniš. E sada, šal na stranu, uglavnom. Ta Yumi će sigurno da je bude e, glavni deo kita, ali skoro je u svakoj slici, evo ga ovdje Tibers, brat. Uglavnom, skoro u svakoj slici je sama Yumi, to jest ne Yumi, nego obična neka mačka, ili tako? Imaće 100% belu mačku u igrici, to možemo da potvrdimo. E sada, interesantno je da stalno postavlja slike kao e, kada neko svira neki džičani instrument. Najčešće harfu ili nešto nalik tome. Da li će imati to tipa gitaru ili tako nešto, nisam siguran. Velika verovatnoća je da hoće ili je možda samo lik u suštini zbog KDA a i da će ona tamo da svira zapravo gitaru, ali ja ipak mislim da će imati povezanosti u igrici, je ovaj sam akaunt napravljen, bukvalno samo isključivo zbog novog heroja. Neće samo on da bude, ono, mora da bude u igrici. Tako da velika verovatnoća će imati gitaru i velika verovatnoća će imati mačku. E sad, kako će oni da funkcionišu, nisam tačno siguran. Iskreno, mislim da će ovo biti poprilič prilično unikatan heroj. Znači bez ono zezanja, čak imate i ovu verovatno se čuli ovu pesmu kao Childhood Dream, sve ćemo puš, pušta, u prethodnom klipu, ali čak i tu drži gitaru. Tako da mislim da vam govori hiljadu ono stvari da će sigurno, znači sigurno, sigurno, sigurno biti povezano se sa gitarom i da će ona biti ono, da kažemo, napravljena oko magije. To znači da će ona biti posvećena u samom heroju. E sad, na koji način opet kažem, apsolutno ne znam. Znači apsolutno ne znamo, nemamo ideje baš o magijama. Da li će pevati, mislim da retardirano da peva. Mislim da retardirano peva, ali da svira, kao ima više smisla. E sada, najvjero, mislim, jasno da će biti mage, to vam je jasno, neće sigurno tuče sa gitarom ili da baci mačko, ono mačka poraste kao tibers i da bije, to sigurno neće biti. Već će nešto raje, verovatno kao kao Elix znači ono ovako svira i nešto se dešava, tipa kao sona, samo što definitivno neće biti support, nego će biti midlaner, to isto ja mislim da znamo, tako da ono. Jako interesantno, nemam pojma, imam dosta onako u glavi misli koje mogu da naprave ovog heroja jako, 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 jako interesantnim, ali opet sam u fazonu kao da li mogu, znači da li mogu, nisam siguran. Morate mi vi reći šta im isto ovom heroju, jasno da će kao ono pretežno uh, ženski, a populacija Lola igrati, ako me razumete, ali ne mora znači igrat ću ga ja, tako da da, možda sam ja žensko, vtf, ok, nemam pojma, možda i jesam, možda i nisam, nema veze, možda sam ja krug zapravo, možda nisam čovek, nebitno Uglavnom, kao što sam rekao, znači uh, imat će mačku, e sada, da li će mačka biti u kitu, mislim da hoće, da li će mačka fazon imati povezanosti sa Yumi, neće, znači bit normalna mačka, ali verovatno će imati neki fazon kao Lulu što ima ono pored sebe, sve, taj neki fazon će biti sa mačkom, znači da mačka podstiče same magije, zato što vidimo i po banner slici da je bukvalno glavna mačka i muzika, to će biti u samom lolu i to će definitivno biti njene magije. Nije če žao mi je što u prethodnom klipu malo nisam više da kažem uporadio o ovome zašto sam stvarno hteo, ali jednostavno nisam i onda sam bio na ovu fazonu kao jebiga. Inače da, ovu pesmu preporučujem da čujete, Verovatno je dobro, ja ću poslušati posle ovoga, ali nisam siguran za copyright, znači neće baš raju da mi daje copyright, nije, nije do toga došla, razumeš. Tako da opet kažem ljudi, like, share, sub, svi ovako će izgledati njen skin, A vidjet ćemo kakva će biti i u base-u, mislim, definitivno znamo, ono, ne znam samo kako će ono izgledati konkretno u LoL-u, ali opet kažem, mislim da će biti jako interesantna heroj za jedno dve nedelje da izađe na PB-u, tako nešto, pa ćemo ga tada i snimati. Uglavnom, like što bi se vam stvarno mnogo značilo, brat, donasite novosti, vidimo se u sledećem klipu i uživajte mi, ljudi, ćao! Huu!